Ja sam Nemanja Malić. Ja sam Todora Smajić. Ja sam Trifunović Aleksandra. Ja sam Milan Tutulugđija. Ja sam Bojana Knežević. Srednja stručna škola dr. Radivoj Uvalić iz Bačke Palanke svojim učenicima obezbeđuju praktičan rad kroz virtuelna preduzeća. Oni u ovim preduzećima obavljaju različite ekonomske pravne poslove, sastavljaju biznis planove i tako se obučavaju za pravi rad u realnim firmama. Mi smo posetili srednju stručnu školu dr. Radivoj Uvalić i proverili čime se bave virtuelna preduzeća. Đaci u srednjoj stručnoj školi dr. Radivoj Uvalić imaju priliku da kroz virtuelna preduzeća obavljaju praktičan rad. Koliko je to značajno za njih i za kasnije pronalaženje posla? Pa to je za njih vrlo značajno, pošto oni kroz ta virtuelna preduzeća simuliraju rad pravih preduzeća i onda mogu da se upoznaju sa svim prednostima i nedostacima rada u nekom preduzeću i da steknu iskustva, znanja, navike, kako funkcioniše baš u tom nekom realnom i stvarnom životu. Koliko dugo postoje već virtualno preduzeće u ovoj školi? Pa postoje dosta dugo, ali u zadnjih 2-3 godine smo intenzivirali rad, tako da deci dajemo mogućnost kroz nove metodologije, kroz nove računare da mogu da pokriju sva područja rada koje moraju da pređu u planovim programom. A ja se vodim kao direktor virtualnog preduzeća Čarolija 021. Nastali smo pre 2 godine, to je na početku 3. razreda i on nastalo je tako što smo prvo svi sastavili biznis plan i onda smo odabrali najbolju ideju za koju smatramo da je za nas bila najbolja i s kojom možemo najviše da profitiramo. Odabrali smo ideju da radimo personalizovane i nepersonalizovane usluge pakovanja. I koliko to tebi znači, koliko ti si u stvari naučio preko tog praktičnog rada? Pa dosta smo naučili, neke svakako stvari koje nismo naučili u prve 2 godine, iako smo imali kroz druge predmete iste zadatke, ali svakako ovde je nešto konkretnije bilo. Idemo u 3. razred, poslovni administrator. Koji su tvoji zadaci u virtualnom preduzeću? Ja sam takođe direktor preduzeća. Moji zadaci su da, odnosno, svake 3 do 4 nedelje prelazim u različite službe i radim različite zadatke. U okviru rada u virtualnom preduzeću ja predajem poslovnu administrativnu obuku. Taj rad počinje od 3. godine i učenici se u prethodne 2 godine spremaju kroz druge predmete za rad u virtualnom preduzeću. To znači da moraju znati dobro i knjigovodstvo i ekonomiju, ali isto tako moraju dobro znati i komunikaciju i srpski jezik, izražavanje i sl. Idem u 4. razred, smjera poslovni administrator i u virtualnom privrednom društvu Čarolije 021. Radim kao šef prodajne službe. Zajedno sa svojim kolegama išli ste u posete nekoliko firmi koje posluju u Bačkoj Palanci, pa kakva su to iskustva? To je svakako jedno veliko iskustvo, jedna velika čast, obzirom da smo imali priliku da se susretnemo sa okolinom i sa pravim situacijama na pravom poslu. Radili smo u sladari i imali smo zadatke da unosimo podatke o prijemu ječma i da na osnovu toga radimo izveštaje, a potom smo radili obračun transporta i mi se vodimo kao pomoćnici u agronomiji. Radim u virtualnom preduzeću Željica. Koji su tvoji konkretno zadaci i kako evo izgleda jedan vaš radni dan, da tako kažem? U preduzeću nalazim se na mestu šefa nabavne službe i neki moji osnovni zadaci su komunikacija sa referentima moje službe, komunikacija sa ostalim šefovima u službama, sastavljam izveštaje o radu moje službe i komuniciram sa našim dobavljačima, odnosno sa ostalim preduzećima. I koliko sve to tebi znači konkretno kada je u pitanju učenje o vođenju poslova i biznisa? Pa dosta mi znači, zato što danas sutra ja mogu da se nađem na takvoj poziciji u nekom pravom preduzeću i nekako koje će mi to olakšati cijelo poslovanje. Velika prednost ovakvog rada sa decom i uopšte dalje za njih velika prednost ovakvog učenja je što oni stiču ovde praktične veštine. Znači imaju priliku da u bloku za 3. godinu 4 časa, odnosno za 4. godinu 5 časova, bukvalno probaju sve ono što su teoretski učili u prve 2, odnosno i u 3. i 4. godini, pa se veliki broj predmeta prepliće. Znači što rade teoretski na drugim predmetima, kod mene rade na vežbama praktično, jer ovaj predmet nema udžbenik i predviđene su samo vežbe.
Tako da je on korelacija 15 predmeta, nećete verovati. Učenica sam 4.3, poslovni administrator. Zaposlena sam u VPD-u Čarolija 021 i trenutno se nalazim na poziciji šefa pravne službe. Koji su tvoji konkretni zadaci i kako izgleda jedan vaš radni dan? Pa naravno, susrećemo se sa problemima u preduzeću i u sklopu pravne službe ih rešavamo. Sastavljamo anekse ugovora o radu i redovno menjamo radna mesta da se nađemo na svakoj poziciji, rešenja, odluke i slične stvari. Zaista imaju ozbiljne zadatke pred sobom, ali ih vrlo uspešno rešavaju. Jer mi započinjemo taj blok poslovnim sastankom, tu se prezentuje šta će biti rađeno na tom času, dogovorimo se kako se rade zadaci, gde je akcenat, prokomentarišemo gde su grešili na prethodnim zadacima i tako dalje. Oni inače sve rade digitalno. U prevodu, i mi smo to radili i pre korone, nama je korona to samo još više ozbiljila, sva dokumentacija, sve što imaju napravljeno je u elektronskoj formi. Znači, da li je to PDF dokument, Word dokument ili slično, ali funkcioniše. Sada imamo priliku da sarađujemo i sa firmom Minimax, koja je zastupnik za knjigovodstveni program. Tu upotrebu smo dobili gratis. Registrovali smo se i sad ćemo sve to zvanično početi da koristimo, odnosno unosimo podatke. Tako da oni sve to što su uradili papirološki u smislu dokumentacije, sada imaju priliku da proknjiže kroz program i da urade analizu. Svakog meseca pišu izveštaj o radu, komuniciraju jedni sa drugima, znači bez te komunikacije nema izrade zadataka, zadaci su povezani od službe do službe. Ako jedna služba zakaže, zakazali su svi, ali su zadaci tako koncipirani da jako podsjećaju na maturske zadatke i sistem ocenjivanja je kao na maturi. Ja moram samo da pomenem da je kod njih matura od početka ovo što se zove nacionalna matura osim matematike, znači sistem ocenjivanja i obim predmeta i ovaj testiranje je upravo takav, tako da za njih to nije ništa novo. I ono što je po meni najveća prednost ovakvog školovanja je što oni mogu da idu kada počne blok nastavu preduzeća. Sarađujemo sa Sladarom, sa 2MK, bit će tu još poslovnih partnera gde će deca zaista ići da rade. Recimo, prošle godine su učenice 3. i 4. razreda išle u Sladaru, radili su nekih 2-3 nedelje tamo, radili su prave poslove, ali tako, kako se kaže, kao velike, i zaista su pokazali izuzetne rezultate. Sada smo za novu godinu imali jednu, ajde da kažemo, onako ozbiljniju manifestaciju. Proslavili smo osnivanje novog virtualnog preduzeća koje je osnovalo 3. razred, i pozvali smo te naše saradnike, oni su tu došli, napravili smo godišnji izveštaj o radu i to, i imali su priliku da komuniciraju sa decom i da sva deca komuniciraju sa njima. Velika prednost je u tome što ćemo, recimo, ove godine ići prvi put na sajam virtualnih preduzeća koji se održava u Pirotu i deca će tamo moći da pokažu sve što znaju i da predstavljaju Bačku Palanku, jer štand je tako i osmišljen da predstavi Bačku Palanku, a mi ćemo se potruditi da se predstavimo u što boljem svetlu. Zahvaljujući virtualnim preduzećima, ova deca su praktično osposobljena za tržište rada, a oni koji svoje školovanje nastavljaju dalje na višim školama i fakultetima, svakako ovaj način rada doprinosi boljem i efikasnijem znanju.